Mir Božji svima vama. Kada je brat Boroće i brat Jani na izlazu, kad smo izašli prepodne, kaže, brate, to što si rekao prepodne, da preneseš, da nam kažeš popodne. Ispričat ću vam jednu priču. Imao sam jednu obuku s jednim radnikom u Beogradu, ceo dan. Vršio sam obuku, pošto imamo preko 100 prodavnica u Beogradu da razvozi, da zna. I ceo dan je super išao. Uveče kad smo se vratili, gleda u mene i kaže da mi daš koliko god hoćeš para, a da se ja vratim kuda smo mi bili, nikad. Tako ja ću se potruditi da iznesem ono što je najbitnija stvar za nas, za ovu generaciju koja živi pred Hristovom dolazak. Ja verujem da puno ljudi Biblije su hteli da budu i da žive u naše vreme koje mi sad trenutno živimo, kada se ispuni kompletno proročanstvo iz knjige Apokalipse. Hteo sam da, ako mi dozvolite, da nakratko da se pomolimo. Dragi Gospode Bože, želimo da budeš ti prisutan sada kad iznesemo tvoje reči i pomozi nam da budeš u našem srcu i da naše misli se uzdignu ka tebi, da shvatimo i da razumemo najvažniju bitku i borbu koja se odvija oko naše duše. Mi želimo da pripadamo tebi i želimo da razumemo našu ulogu u ovo vreme. Amin. Pre nego što smo došli, ne znam da li se slučajno dogodilo, moja sestra, na njenom telefonu zvao je brat Paul Bukur iz Temišvara. I baš, kaže, brat mi je tu i jutro sam govorio o bratu Andreja Orešanu, koji je bio isto kod vas, koji vas je puno pozdravio. Sada malo pre nego što smo došli ovde kod vas u crkvu sad, isto i Paul puno vas je pozdravio. Tako da se dogodilo da eto, oba dva misionara koji za mene su veoma ih i poštujem. Imao sam verovatno 15-20 minuta razgovor sa njima, veoma interesantne teme, pošto ih smatram, ne samo njih, još jedan čovjek je bio tu pre možda 5-6 godina, tako, Marius Bold, sa mnom kada imao jednu propoved ovde, sa ovog mesta kada sam mu ja preveo. Tako da, to su ljudi koji vredi da se družiš sa njima i da budeš prijatelj sa njima. Jer to su ljudi koji uzdignu dušu ka Bogu, a danas da uzdignete dušu ka Bogu i da imate tako sličnog prijatelja, to je veličanstveno, znate, i kad duša se odmara i kad vidite da se osjeća kao kod kuće, da je Bog tu. Najlepša stvar jeste da bude Bog među nama i sa nama i da težimo svim bićem da ga tražimo i da nam rasvetli um. Puno puta razmišljam na sebe i koliko puta i u mojoj crkvi kažem koliko lako Bog stvara nove svetove, nove univerzume. Koliko teško mu je da stvara, da kreira nove ljudi u nama, odnosno nove ljudi da postanemo nove ljudi. U knjizi Put Hristu na 40. strani sa leve strane gore piše ovako jedan citat koji ga pamtim, pročitao sam ga dosta mnogo godina i pamtim ga i dan danas, a koji sam teo da ga podelim sa vama, i to je jedan kratak citat i piše ovako: da Božja volja jeste da nas oslobađa od greha. Sad trenutno čitam knjigu Poslanicu Rimljanima od brata Vagonera, koja isto, čitajući tu knjigu, čovjek ostane samo da se divi siline Božje moći koji može da stvara od ništa nešto. A ja smatram da smo mi ništa i Bog želi da stvara, pošto u meni, u tebi vidi veliko dragulje koji treba da se oblikuje još i da postanemo oruđe u njegovoj ruci. I izabrao sam jedan tekst koji bi voleo, pošto da ne prevedem sa moje rumunske Biblije, ja bih zamolio Danila da pročita u Rimljanima, ili ko želi od vas, Rimljanima 7:6, 22, Rimljanima 6, 22 i 23 stih.
Rimljanima 6, 22, 23. Но сега кога се ослободивте од гревот и му станавте служители на Бога, имате плод кој води во светост, а крајот живот вечен. Зашто платата што ја дава гревот е смрт, а подарокот од Бога е живот вечен во Христос Исус нашиот Господ. Hvala lepo. Ovdje kod mene u mojoj Bibliji prevod, znate kako bi glasio? Prevod bi glasio ovako. A sada, ako ste izbavljeni od telesnih želja, postali ste robovi Božji i kao rod ili kao nagrada sveti. Tako piše u mojoj Bibliji, kad bukvalno je prevede. Znači, Bog želi sa nama, pogotovo ovo vreme, pošto mi živimo posljednje generacije, verujem da i vi svi to smatrate da živimo, i da kada Bog, ne samo sa druge strane da imamo neki strah šta će sutra biti ili kako će biti, kao što mi brat Paul večeras rekao, nije problem ni vakcina, nije problem ni pandemija, nije problem uopšte, problem je jedina stvar da shvatimo i da razumemo koliko Bog želi, koliko nas ljubi i da nas promijeni. Da stvara od nas nove ljude. Znači da budemo na novo rođeni. Jutro sam spomenuo kad sam govorio da, kad sam pročitao sad nedavno isto iz knjige Čežnje vekova, poglavlje Nikodim, i kada sam pročitao taj deo i kada jedan čovjek koji je vodio narod u duhovnom smislu i koji je znao i koji je imao poštovanje od ljudi, pošto je bio poseban, nadaren u teologiji tadašnjeg vremena, nije mogao da shvati puno stvari koji možda mi danas ne shvatimo. Jer Hristovo evanđelje jeste promjena karaktera, promjena duše. Teo sam da se sad vratim, ako možeš da pustiš one slike koje nisam našao puno, pošto sam obećao, ako budem imao, Danilo je rekao, Borčetu, da u tom kampu gdje smo bili u avgustu, da mu ispričam malo više u ovom biblijskom kampu. Tamo se svake godine održava tako taj tečaj biblijski i koji dolazi iz Amerike, puno govornika sa svih strana. I tamo su, kao što vidite, pošto, to sam rekao, to je u centralnoj Rumuniji, Karpatima, na visini negde oko 700-800 metara. Priroda je jako lepa, jedan potok sa leve strane tu potiče. Evo, moj šator je ovaj treći tu sa 10 strane, taj je naš 100. I uglavnom ljudi dolaze koji imaju posebnu želju misionstva. I to su ljudi koji dolaze iz cele, uglavnom iz Rumunije, ali iz cele države. I tu se sretneš, pričaš, razgovaraš. Zamislite vi ove godine, pošto Andrej nije mogao teo da pozove da budu drugi, ali nisu mogli zbog situacije u svetu i zbog putovanja ograničena i tako dalje. I uglavnom on je imao. I mogu da vam kažem da sam se divio njega jednom kad je izneo 5 sati, 6 skoro sati je sam govorio. Od 7 do pola 9, pauza za doručak, od 10 do pola 12, do 12 maltene, onda opet pauza za ručak, onda imali smo pauzu do 4, do pola 6, opet pauza i opet on. I na kraju, tu negde, da li je sredinom te predavanje, iznese on, braćo, ja moram da vam kažem da za ovih 5 dana, pošto nije se završio tečaj, kaže, za ovih 5 dana sam postio, 2 puta samo sam jeo, non stop postim i molim se, da Bog može da pogovori preko mene. I mogu da vam kažem da me taj čovjek veoma, veoma pozitivno iznenadio. Njegova poruka je bila, mogu da vam kažem, da dosta zanimljivo govorio o, ja mislim da možeš i dalje ići, ona slika njegova, ne. Nemaš onaj, pa onaj,
poziv njegov, odnosno reklama koja je, on je govorio iz knjige proroka Danila. I zanimljiv je tako jednostavno govorio, pošto verovatno ga vi znate, on je čovjek koji Boga pozvao kao mladog pastora. I on ima sad oko 35-6 godina, on nije ni star, ni sad, možda ni toliko. I tako jednostavno je govorio iz knjige proroka Danila i skrenuo nam pažnju svima nama da o svako carstvo đavo je se potrudio da uništi Božji narod. Kako je krenuo od Egipta, Vavilona, Medopersije, Grčko-Makedonsko, Rimsko i pogotovo sad u ovo vreme. Ljudi se udruže kako da unište Božji narod. Nemojte zamisliti da sad ova pandemija i ovo zatvaranje crkve, da je to bilo da se zatvaraju crkve. Plan je se da samo jedna da se zatvara. Nije plan da budu sve zatvorene. Jedna crkva i to Božji narod. I teo sam da vam kažem još ono što sam jutros, što sam teo da vam kažem i skrenuo pažnju isto na izlazak, pogotovo ljudi koji žive u gradu u ovo vremenu. A vi uglavnom živite ovdje u velikom gradu. Skoplje je veliki grad, najveći grad u Makedoniji. Mnogi od vas možda imate samo stan ili možda neki kuću, još i bolje. Po biblijskim proročanstvima, pošto mi ulazimo u vremenu kada će se velika borba dogoditi na zemlji. Velika borba će biti sve više oko Božih ljudi koji drže zapovesti Božje. Biće teško, veoma teško će biti poslovanje i život u velikim gradovima. To piše duh proroštva. To vi svi znate, ali najbitnija stvar je se da shvatimo i da razumemo. Ako ne možemo ili smo vezani sa nekim stvarima, uglavnom kod nas, a vidim da ovdje svuda, evo u Mađarima, Danilo me vozio, niknug zgrade i to velike zgrade, nove zgrade, grad se širi, grad toliko se šire, ne samo ovdje, idemo po Beogradu isto, po Novom Sadu, toliko se šire gradovi, ja ne znam, ljudi prodaju, verujte mi, ja znam koji prodaju svoje imanje, kuću sa sela, da bi kupio jedan kavez, izvinite, jedan stan, da bi tamo živeli. Zato što imaju veće mogućnosti za decu, imaju sve oko sebe, imaju uslova za bolji život. A oni ne znaju da upravo sada, u ovo vreme, gradovi će biti jedna velika zamka za sve nas. Formiranje karaktera. Zašto? Zašto treba da ostavljamo gradove i da se preselimo u manjim mestima ili izolovanim mestima? Ne da bi mi pobegli od sveta, nego da Bog može da radi više, radi formiranja karaktera, da mi, kada budemo upoznali Boga i evanđelje koji čitamo, koji ja govorim za sebe, još uvek tragam da je upoznam i da znam koja je uloga moja sad u ovo vreme. Najlakše je da budemo izolovani u prirodi, jer kroz prirodu Bog progovori. U samoći sa njim, kada kopamo, kada sadimo, kada sejemo jednu biljku i kada vidimo tu moć, Božju moć koju stvara od ništa, kako nikne i kako nam daje plod i na kraju se radujemo ploda. Ja smatram da svaki od nas i od vas, braćo i sestre, ja ne znam vaše mogućnosti, da li imate jedan mali stan i taj stan sada kod nas su tako cene otišle, može lepo da se proda i da se kupi negde vani u prirodi i da se spremamo da Duh Božji formira u nama, da mu dozvolimo, da mu predamo naše srce i da formira u nama jedan poseban karakter da bi na kraju Bog iskoristio za glasnu viku. U knjizi Događaji posljednjih dana piše, ja verujem da svi to znate, pošto mi kao stari Izrael, kada je brat Borče imao izlaganje iz naše biblijske pouke, Bog je napisao i drevnom Izraelju šta treba da čini. Bog je napisao sada preko duha proroštva šta ja i vi
Šta treba da činimo je i vi? Ja smatram po meni da mi nemamo puno vremena za izgubljenje. Vreme milosti prolazi brzo. Mi može da slušamo 1000 propovedi. Možemo da dođemo u crkvi svake subote i da budemo izgubljeni. Ako ne doživimo obraćenje i upoznanje Isusa Hrista i njegove evanđelje, mi ćemo da propadnemo. Nisam mislio ovo da vam kažem, braćo i sestre, ali jako je bitno da razmislimo o nama. Šta ja mogu, moja porodica, moja deca, moji brat i sestra, da učinimo za naše bližnje koji će sutra da umru. Ako naše evanđelje je fokusirano samo na naš i naš ego raste i naše ono telesno što piše tu u Bibliji, onda smo mi promašeni. Dio sam danas popodne da vidim, pošto nismo bili tu već dosta godina u Skoplju, kod zeta mog, kod moje sestre, da vidimo kuću. Lepo, izolovano od velike sredine, za formiranje novog karaktera. Ali ako Bog traži, baš sam ga pitao, nešto više, da delimo ono, ako treba da bude jedan sanatorijum, jedan misionski centar, da se spremni. Mi treba da budemo spremni, braćo i sestre, da podelimo ono što nam dade Bog. Preksinoć, u sredu uveče me zvao još jedan misionar iz Rumunije, odnosno ja sam ga zvao od njega i razgovarali smo i kaže mi kako je tamo situacija kao svuda, kažem, da je teška i da situacija kompletno se pogoršava, vidite sami, iz dana u dana, dele se sada 2 klase ljudi, oni koji jesu, oni koji nisu. I kompletna tabu tema u svim medijama, jesi ili nisi. Neki misle tako, neki misle drugačije. Ja ne želim da komentarišem, braćo moje, u vezi ovoga. Svaki ima savest i Bog progovori preko savesti, preko Bože reči i duh proroštva. I ako se molimo Bogu. I uskoro će se podeliti svet za one koji drže Bože zapovesti i za one koji ne drže Bože zapovesti. Da li sam ja sutra spreman kada viku ili rulje kad se skuplja ispred kuće, tamo gde su mi deca, roditelji, ti si čovjek dobar, ali mi ne možemo da podnosimo tvoju religiju, zato što se razlikuješ od nas. Kako ćemo tada uzeti u obzir kada svi ljudi oko nas, vi znate jako dobro da kad nedeljni zakon, američki nedeljni zakon, to je zadnje za mene i za tebe nada. Kao što je bilo u starom Izraelju, smrt Stefana, kraj milosti za evrijski narod, tako će biti i za nas kada će se pojaviti nedeljni zakon. Mnogi će reći da tada ću da se probudim, ali mogu da vam kažem da tada će biti kasno. Kasno buđenje. Biće za one koji ne znaju, a ne za nas. Zato sada je vreme da se molimo Bogu, da tražimo od njega osvetljenje, da nam očisti dušu, mrlje. Znači, Bog ne može da stanuje u jednu, ako ste pročitali knjigu Poslanica Rimljanima, u 7. poglavlju, kaže da Isus Hrist želi da se venča sa svakome od nas. Ali kaže kako da se venča sa nama, piše citat dalje, kako da se venča sa nama kad smo mi venčani sa grehom. Ne može ono dva venčanja jedno preko drugog. To mora da se poštuje. Isus poštuje. Ako smo mi izabrali greh i telesne želje, on ne može da učini da obnavlja naš život ako mu ne predamo njemu. Jako lepo ilustrativno piše Wagoner tu. Mora prvo da umre greh, ta priroda naša, da se venčamo sa Hristom. Onda Hrist ulazi u nama i obnavlja nas i mi postanemo novo stvorenje. Ali dok živi
I dok smo venčani sa grehom, dok ga volimo, dok mu dozvoljavamo, možda u mislima, ne znači u delima, u mislima, u srcu, to je problem. Neka svaki od nas da se ispita, braćo i sestre, jer nećemo imati dugo vremena. Ni ova crkva neće biti otvorena dugo. Biće ponovo kućne crkve. I mnogi će otpasti, nažalost. Neka nam Bog pomogne. I volio bih zadnji stih da pročitam i da nađem i zamolio bih Danila da nađe prva Solunjanima 4:3. Jedan veoma, veoma interesantan stih. Ова е волјата Божја, вашата светост, да се воздржувате од блудство. И секој од вас да знае да го пази својот сад во светост и честитост. Hvala lepo. Volio bih da se vratimo na 3. stih. Koja je Božja volja? Vidite da cela Biblija nam otkriva jednu stvar i vrte se oko jedne stvari. Greh. Vi i ja u Isu Hristu možemo pobediti greh. U ovom stihu isto o Rimljanima, Galatima i cela Biblija, Novi Zavet, ohrabruje ljude koji čitaju Bibliju da mi možemo pobediti zlo. Možemo pobediti greh. U Isu Hristu, ako mi želimo, to možemo činiti. I vidite ovdje kako lepo piše. Vidim i na makedonskom isto, da Božja volja jeste posvećenje naše, svetost. Šta znači svetost? Biti odvojen od drugih, ne kao i svet. Da ne govorim sad o devanju. Sjećam se kad se obratila jedna mlada devojka, 18 godina imala u našoj crkvi, pošto mi subotom, znate kako devojke i žene ne nose pantalone, nego suknje, lepo, fino, dostojno. I onda jedan najstariji naš brat, moja sestra ga zna i Danilo, ima 94 godine. Onda on komentariše da žene su jako dobro i lepo obučene subotom, ali preko nedelje su drugačije. A ova mlada, pošto mlada bila u veri, postavlja pitanje. A ja sam bio pored nje i slušao sam je. I to me i dan danas pogodilo, braćo i sestre. Znate šta je rekla ta mlada devojka? Pa kako onda Bog, nije isti Bog i preko nedelje ili samo subote? Zato što neke naše sestre se oblače neprikladno pantalonama, kao i svet. I mi smatramo da činimo dobro, a mi idemo kompletno suprotno ono što kaže Biblija. Petar Mojsija 22:5, jako lepo eksplicitno nam govori. I mi dolazimo subotom. Kršimo subotu, gledamo i na sebe, Bog da mi oprosti. Držimo biblijske principe. I mi smatramo da idemo u pravcu koji treba. Braćo moje i sestre, treba nam reforma jako velika. I Bog će nam dati snagu ako mi to želimo. 3. anđelska vest govori o narodu koji će izaći iz sveta, koji je drugačiji od sveta. Nema šta sa svetom. Ni po odevanju, ni po razmišljanju, ni po karakteru, ni po delima. To je Božja volja, to je evanđelje koji promeni. I koji mogu drugi ljudi da vide i da budu osvedočeni od nas. Neka nam Gospod pomogne, braći i sestre. Ne bi teo više, nego razmislite da Bog želi spasenje svih nas i da On drži još uvek vreme milosti zbog mene i zbog tebe, zato što crkva još uvek nije spremna za izazov i za oluju koja se sprema da čisti sve pred sobom. Jer smo mi polusvetski i polubožji. A Isus čeka da se venča sa nama, odnosno šta? Da umre naše staro ja, naš ego,
i da on može imati kontrolu nad nama. Neka nam Bog pomogne u tome. Amin.